ekskluzivan susret sa jednim od najboljih džez kontrabasista današnjice, Nenadom Vasilićem. Pravi, istinski srpski bluzer. Vasilić je jedan od najboljih džez kontrabasista. Retko nastupa u svom rodnom gradu Nišu, ali kada dođe do susreta, emocije su burne. I pored više stotina nastupa sa najznačajnijim muzičarima današnjice, Vasilić posebno doživljava svaki nastup pred Nišlijama. Do sada je snimao 11 albuma sa 10 različitih formacija. Najnoviji Wet Paint ili Sveža farba, ali i još jedan kao prava poslastica za sve sladokusce džeza. Što se tiče samih mojih projekata, tu je bilo svega, od dueta do seksteta. Znači, najrazličitih varijanti. Recimo, poslednji album je klavirski trio sa Bojanom Zulfikar Pašićem i Gerardom Kegvinom. Album pre toga je nešto što je nastavak mog dugogodišnjeg benda, gde imam saksofon, trombon, harmoniku, eto, to je tad bilo novo, jer sam inače uvek imao ili gitaru ili klavir, i bubanj. Sastav koji je izašao iz toga je, recimo, evo, trenutno sad trio bez bubnja, klavir, kontrabas i, to jest ne klavir, nego harmonika, kontrabas i saksofon. Stvari se menjaju jednostavno u zavisnosti od toga koji sound imam u glavi, kakvu ploču spremam, gde se krećem, šta bi volao, kakvu muziku pišem, u skladu s tim ono, pravim i bendove i onda se to i pojavljuje tako. I sad, koliko je to bendovi za tebe? Pa puno, to je, pa možda jednostavnije ovako, imam kao band leader, znači imam 11 svojih ploča. 11 u stvari izlazi za mesec dana, to je uživo album koji smo snimili u Beču. Tako da, eto, nije malo, u redu je za jednog basistu, nije loše. E, da čujemo ova zadnja, dva u stvari albuma. Da, nakon što sam snimio čak i solo album, znači snimao sam solo kontrabas, što je možda, eto, najluđe, najinteresantnije, kako da se nazove. Kako je to izgledalo? Pa to je, eto, u jednoj ovako sličnoj atmosferi, sa ovako jednim mikrofonom i kontrabas, samoća i... To je bio najveći izazov, ubedljivo. Samoća i ono, preispitivanje. To je to i tako, ono, jedno par dana. To je jedan od najtežih projekata i za svirati uživo i za snimanje i tako dalje, ali eto, prošlo je trebalo da se desi, desilo se. Nisam ja baš to mnogo forsirao, niti sam bio nešto mnogo inspirisan da se to dalje dešava ili da radim na tome ne znam koliko. Ali posle toga se desio jedan meni vrlo drag album, a to je taj trio koji se zove Wet Paint ili Sveža farba. Zašto sveža farba? Zato što je to bio početak nečeg novog nakon 10-15 godina. Bojan Zulfikar Pašić, čovjek s kojim radim često, živi u Parizu, strahovit klavirista, kompozitor. Svirao je na albumu Fender Rhodes, to je električni klavir iz 70-ih, i pijanino smo jedan onako prilično skroman koristili, zato što smo uspeli da blendujemo te neke boje koristeći ta dva keyboarda. Imali smo još jednog čoveka, Gerard Kegvina, koji radi sa Rabi Abukalijem, vrlo poznat trio, poznat perkusionista i dramer. Znači, opet neko ko ne svira ni samo buben, niti samo percussion, nego opet nešto između. Ja sam svirao i bas gitaru i kontrabas. I ispalo je nešto sasvim novo, meni vrlo drago. Ja sam producirao taj album kod mene u studiju u Beču. Ispalo je baš onako sve kako sam voleo i hteo. Što se tiče muzike, naravno. A kakav je koncept albuma, odnosno, je to i dalje kombinacija ili se izašli iz tih okvira, etno? Pa i mi moramo uvek da, pogotovo Bojan i ja, to uvek mora malo da se zabiberi nekim našim Balkanom, tako da, ali na jedan sofisticiran način, tako da ima pesama gde i tekako kopamo i istražujemo dalje po tim balkanskim vodama, ali na jedan suptilan način, znači ne tako što uzmemo, ne znam, kafansku pesmu pa radimo na njoj što smo radili pre obojica, nego eto više što se bavimo nekim ritmovima, nekim harmonskim sklopovima, bukvalno istraživanje, ali na delu, primenjeno istraživanje. To je novo, novo je to što sam ubacio neke svoje, nešto o čemu sam ćutao tolike godine, a to je, stavio sam jednu duhovnu, rusku crkvenu pesmu Gospodi pomiluj, koju smo stvarno onako lepo po meni iznali, koja nema ni jedan solo čak. Ono na čemu radim već par godina unazad je to da se motam po džezu, ali da nemam klasičnu formu sola, nego da stvaramo jednu novu boju svi zajedno koja se pretvara u solo. Eto, to smo uspeli baš sa tom pesmom. Drago mi je da sam je snimio.
jer to je jedna molitvena pesma i to nije lako snimati. Onda sam snimio sa bas gitarom Burn od Deep Purple. Mislim, to je ono nešto sa čim sam odrasao, eto, to mi je drago. Snimio sam jednu Bojanovu pesmu koja mi je vrlo, vrlo draga, Full Half Moon se zove, i Grožnjan Blues takođe. Snimili smo jednu našu narodnu u duetu s Bojanom, Oj devojče piroćanče, opet vrlo draga pesma, pa onako mislim da je fino izašla. Tako, uspeli smo da iznesemo neki, sve one stvari koje su čučale to dugo nešto, tražile neke likove koji to mogu da iznesu, jer ova dvojica su stvarno, pa onako, pravo je zadovoljstvo imati ih u bendu. Prvo su stariji od mene, iskusniji od mene, radili smo dosta zajedno i bilo mi je veliko zadovoljstvo da su obojica pristali da rade u mom tri. Eto, to je ono što je najinteresantnije na toj ploči, što je praktično označilo početak nečeg novog. A onda je tu i druga. Tako je. U principu, mi smo pre nego što smo ušli u studiju da snimimo prvu, mi smo već imali snimljenu drugu, jer je druga snimak uživo benda, znači tog nastupa koji se desio dan pred koncert. A imali smo još jednog saksofonistu, to je austrijska zvezda Wolfgang Puschnik. Tako da, u principu, taj album sa Puschnikom, sa Bojanom i sa Gerardom izlazi za 15. septembra, znači termin u Nemačkoj za izdavačku kuću Galileo. I onda smo 18. imamo taj veliki koncert u Beču koji je kao neki promo party ili kako se to već zove. Toga neće biti u Nišu, ali će biti onoga o čemu smo pričali malo pre. Znači, evo, juče sam definitivno dogovorio uz pomoć mnogih naših dragih prijatelja, kao što je Ara, kao što je Tanča, kao što je upravnica Narodnog pozorišta i tako dalje, još mnogi ljudi su tu, smo uspeli da fiksiramo, čini mi se, za 28. oktobar 2017. znači ove godine, 28. oktobar, to bi trebalo da je subota, će biti koncert na 2/3 u Narodnom pozorištu. Eto, to mi je onako velika čast i zadovoljstvo. Vasilić je završio prestižnu džez akademiju u Gracu. Postoji ta jedna džez škola, džez akademija u Gracu pri univerzitetu, koja je bila vrlo, vrlo poznata 80-ih i 90-ih. Zato sam ti postavila ovo pitanje, da. Koja je sad još uvek tamo i još uvek ljudi idu, ali mislim da nema taj ovaj, kako se, tako veliko ime koje je imala tada i nema takve profesore, niti pa takve učenike. Ja sam imao sreće da nekako u ono najluđe vreme, 95. stignem do tog Graca, i ne samo ja, nego gomila nekih muzičara iz SFRJ je stiglo do Graca, i to je bila stvarno jedna jaka škola i jedno mesto gde smo mogli svi za kratko vreme da stašemo u nekakve muzičare koji bi mogli dalje samostalno da se kreću. Iz tog Graca su pošli svi ti projekti, vezani za Balkan, vezani za džez, zato što smo mi svi odavde bili opredeljeni za taj džez, mi koji smo se bavili džezom, a Balkan zato što kad se udalješ od ovog mesta koje svi tako žarko kritikujemo, onda vidiš da nije baš sve tako crno i sve tako ružno, i vidiš i dobiješ i tu potrebu da se malo više vežeš za svoje korene, tako da je, ja mislim, logičan tok onda taj neki Balkan džez. Ja sa tim još u Gracu počeo i to je bio stvarno veliki uspeh, zvao se Vasilić Nenad Balkan Band. To je bila više šala, međutim šala se je primila. Tako da smo na to ime izdali dva albuma, i čak i treći album koji je Austrijska nacionalna televizija uzela, ORF, znači je uzeo taj album,
koji je bio uživo snimljen u ORF-u, znači imali smo koncert koji je bio izdat i to je stvarno bio veliki, veliki, veliki uspeh. Taj bend je prošao kompletno, znači, Austriju, sve festivale, sva bitna mesta, godinama je bio stvarno 2003. četvrte smo pobeđivali neke World Music Prize, smo neki dobili u Austriji kao najslušanije, pravo ti kažem, ne znam, ono, slabo pamtim te titulice. To je vrlo lepo išlo, lepo se to primilo. Ljudi su valjda bili željni Balkana u to vreme, jer su samo neke ružne vesti od nas stizali, znaš. Pa su valjda bili i ovi koji su nas znali, ipak smo mi komšije, znaš. Pa su znali da nije to baš sve tako, znaš, da nismo mi baš ovde sad neki kiklopir koji jedemo živu decu, da nije to baš tako ružno, nego valjda su ljudi znali da imamo mi po nešto lepo da kažemo i ja pretpostavljam da je kroz to proživao taj neki Balkan jazz, da je zaživao. A i ovi drugi koji nas nisu znali su valjda bili radoznali da vide šta je. Okej, čuli smo, poubijali ste se, svi super, imate loše političare, hajde da vidimo šta možete s muzikom, pa i sa sportom, eto. Tako da mislim, kroz to bilo vrlo popularno. Skoro 15 godina vodi svoje sastave i gradi evropsku karijeru iz Beča. To je počelo tako što sam ja, znači, godinama samo funkcionisao kao basista i band leader, znači kompozitor, producent. Radio sam svoje albume po raznim studijima u Austriji, po regionu, u Nemačkoj, šta ja znam, gde god bi to bilo zgodno u tom trenutku. Vremenom sam, u stvari, ja sam se od uvek interesovao za muzičku produkciju, još kao klinac sam motao neke mikrofone po rukama, nešto, bavio se tonskim snimanjem, miksanjem, ovim, onim. Tako da, u principu, to uvek bilo prisutno, međutim, pre jedno 12-13 godina smo napravili prvi studio u Beču sa još par drugova, sa još par prijatelja muzičara, i to je išlo par godina, onda je išlo onako vrlo fino, tu smo mogli da radimo, da snimamo albume, bilo je vrlo simpatično. Međutim, ja sam onda dobio jednu stvarno strahovitu lokaciju u Beču, maltene u centru grada, ono je jedan super, super prostor, i onda sam prešao u taj prostor i počeo da pravim svoj studij. Onda, umeđu vremenu, se tu priključio jedan moj prijatelj, Tomas Mauerhofer, gitarista s kojim sam radio, Austrijanac. Tako da imamo onda taj studij u kojem smo, eto, radili naše stvari, razvijali ideje, probali, snimali ploče, znači praktično zadnjih 6-7 albuma sam ja snimio u tom studiju. Naravno, kako to obično biva, taj studio iziskuje, kao i svaki studio, mnogo skupe opreme, tretiranja zidova, akustičnog materijala i tako dalje. I onda, što bi se reklo, u Nišu prosto je greota da to stoji tako prazno dok smo mi na turnejama. Tako da, u principu, ja radim u studiju uglavnom svoje stvari i radim produkcije, recimo, pretposlednji Amirin album sam producirao kod mene u studiju. Onda, zadnja dva albuma Martina Lubenova sam producirao kod mene u studiju ovde. Mogu bi sad da idem dalje, na stotinak albuma smo već isproducirali dole. Tako da, da, u principu, kad nisam na turneji, kad nisam na koncertima, onda sam, ono, u Beču, dođem u studiju, skuvam kafu, polijem cveće i počnem da radim. Tako da, eto, to je to. To je velika sreća. Eto, moram da kažem da je velika sreća da imam to mesto u Beču gde mogu da radim, gde mogu da snimim stvarno sve. Od svojih ranih radova Vasilić kombinuje džez sa etnomotivima, bliskim Nišu u kojem je odrastao. Prvo i osnovno, u svom selu nikada vladika, i to je nešto sa čim čovjek mora da živi. I to je jasna stvar, možda ima to verovatno svoj razlog. A druga stvar je to što, u principu, treba, ne sme čovjek prečesto da se pojavlja nigde, pa ni u svom gradu. Eto, to je to. Niš je drugi ili treći grad, znači, po veličini u Srbiji, toliko mesta za svirku i nema. Znači, treba biti obazriv, treba se čekati da se ljudi užele te svirke. Nije to najkomercijalnije baš svirka, to što ja radim, to je neki džez i neki naš balkanski melo, svega i svačega ima tu, ali definitivno nekomercijalna muzika. Svirati sa nekomercijalnom muzikom svaki 6 meseci ili svaki godinu dana u jednom istom gradu, mislim da nije baš najlakša stvar. Tako da, mislim da je splet baš raznih okolnosti koji dovode do toga da nisam svake godine u Nišu. Lijepe
žene prolaze kroz grad. Ja na uglu stojim sasvim sam. Prolaze one i gledaju mene, već dugo ja ne vidim hrpu tako lijepe žene, nema sumnje, lijepe su ko sanne. Nenad skromno priča da je prijatno čuti da ga smatraju jednim od naših najuspešnijih džez muzičara u svetu, ali da sebe sagledava pre svega kroz svoj rad i saradnju sa kolegama muzičarima. To se dešava tako što su te saradnje recimo na neko vreme, pa znači ja nisam član ni jednog benda, trudim se da ne budem član ni jednog benda, ali sam vrlo rado tu kad se dešavaju neke lepe i fine stvari. Evo recimo Bilja Krstić me zvala za poslednji album da gostujem, tako da se s Biljom odradio praktično jedan duet, Svu noć mi Bil prepeva se zove stvar koju smo snimali. To je recimo sad u zadnje vreme, pre toga sam radio sa Tamarom Obrovac, pre Tamare Obrovac. Sad pričamo o ljudima koje znamo ovde, znači ima dosta američkih svirača sa kojima sam radio, kao što je Richie Bajrak, Sheila Jordan, Mark Murphy, radio sam sa Stjepkom Gutom, radio sam sa Vlatkom Stefanovskim, radio sam sa veliki broj muzičara sa kojima radim, tako da da, radim i kao sideman što se kaže, znači ne samo kao neko ko vodi svoj bend i glavni tu vodi glavnu reč, nego se trudim stvarno da radim i te ostale stvari, ali ne po svaku cenu, znači stvarno samo ono što je interesantno i gde ja kao basista imam nešto da kažem, gde ima dovoljno mesta za mene. Bele ruže, nežne ruže, cvetale su prozoru. Posebno je ponosa na rad sa kraljicom Sevdalinki Amirom Medunjani i sa još desetak muzičara iz jugoistočne Evrope, sa kojima je nastupao na muzičkom programu olimpijskih igara u Londonu. Ono što je interesantno sa Mirom su dve stvari po meni. Znači, mi smo imali dva projekta koje smo odradili zajedno. Prvi je bio taj, naravno, njen band sa Bojanom i sa Bašarom. Tako smo počeli. Vlatko Stefanovski je svirao gitaru na prvom albumu. Walter Quintus je producirao, to smo snimali u Leipzigu. To je bio naš prvi susret, ja mislim da je to 2010. ili 11. ne mogu sad da se setim. I u principu ono što je stvarno bilo vrlo interesantno tu je što smo se konačno Bojan i ja našli na istom mestu i mogli da bijemo na istu stranu, sličnu stranu ili da se nadopunjujemo ili kako god je uputno da se kaže šta smo nas dvojica radili. Mislim da smo uspeli da stvorimo jedan teren Amiri koji je njoj omogućio da onda ona iznese sebe, da ona radi to što ona voli da radi, ono što je, zbog čega nas je uopšte iskupilo. To je bio jedan projekat, a druga stvar je bila bio bend koji se zvao Reka, River of Music, London Jazz Festival je došao na ideju da sklopi band u kome će biti 10 muzičara iz 10 balkanskih zemalja i da nakon mnogo, mnogo čekiranja taj band otvori umetničku olimpijadu u Londonu 2012. Ja sam pisao muziku za taj band, nisam pisao muziku, nego sam aranžirao narodne pesme za taj band. Zvao sam ljude zajedno sa Mirom, mozgali smo koga dovesti sad iz Turske, koga dovesti iz Hrvatske, pošto je Hrvatska je zemlja, Srbija je zemlja, mi smo svi kao neki Jugosloveni, ali sve su to sad zemlje. I onda smo stvarno uspeli da napravimo neki dream team, manje više i da imamo razne likove tu koji su stvarno obeležili tu neku world scenu današnjice, kao što je Nikola Simion, Vlada Karparov, Zoran Šćekić, ko je još bio tu, Jordan Tuckal iz Turske, bilo je sigurno još neko, zaboravit ću. I skupili smo se u Londonu, imali smo jedan depo teatar, to je stvarno jedno lepo mesto gde se održavao taj festival. Imali smo nedelju dana vremena da probamo, da se upoznamo, da odradimo sve to i uspeli smo za nedelju dana da održimo koncert. I to je prošlo sve vrlo dobro, tako da su nas u stvari, posle toga, što ja sam kasnije shvatio da je to bio neki kao ček, posle toga su nas, kad su čuli sve to i snimili, rekli dobro, to je okej, možete da otvorite tu olimpijadu i da svirate na Trafalgar Square-u, znači u sred Londona kod Big Ben. I eto, to su ta neka dva projekta sa kojima smo posle stvarno prešli jednu ogromnu teritoriju. Imali smo sa tim velikim bendom, smo imali koncerte i u Sarajevu, imali smo i u Londonu nekoliko puta i tako dalje,
a sa njenim bendom, znači sa Bojanom i sa Bašarom i sa mnom, smo prošli jedan dobar deo Evrope, 5-6 godina, otprilike, zajedno. Kritičari kažu da je posebna vrednost muzičkog dara ovog vrsnog umetnika to što njegova dela odišu kompleksnošću balkanskih ritmova i melodija, pa je već sada ostavio neizbrisiv trag na evropskoj muzičkoj džez sceni. Život bez kompromisa ne postoji, da se razumemo. To je jasna stvar. E sad, treba definisati taj polje kompromisa po kojima se krećem. I te kako je moj život apsolutno jedan ogroman kompromis. I muzički, i u karijeri, i privatno. Ali ako čovjek isključi neke komponente koje nikako ne bi mogle da budu deo kompromisa, onda to izgleda malo onako beskompromisno. Tako da, ja se nisam libio da radim. Ja sam kao klinac stvarno prošao mnogi stvari još u Nišu. Tipa, ja sam imao tu sreću da mi Milovan Dimić, Dimki, moj profesor kontrabasa, koji mi je stvarno bio kao drugi otac, da mi je stvarno puno pomogao i strpao mu je apsolutno u svaku poru ovog muzičkog društva tada. Od simfonijskog orkestra preko minjinog rejvijskog orkestra do kafane. Znači, stvarno sam bio u svuda, a ja sam privatno volao sviram rock, jazz, tako da... Apsolutno, u tih par godina sam ja prošao dobar deo ove muzičke scene. Hoću da kažem, znači, radio sam i narodnjake, radio sam i klasiku, radio sam sve i svašta. U Gracu nam je prvi gig bilo to što smo svirali na ulici. Nismo imali druge posle prvi godinu dana. Tu i tamo neka tezgica, ali sviranje na ulici, to je i tekako kompromis. E sad, nisam radio turbu, da, to nisam nikada radio. Nadam se da neću morati.